Da li je istina da si prokockao 3 stana, jedno veliko naselje? Koliko je novca prokockao Pa piše na nekom neki američki sajt koji to prati kao nešto sa Balkana VIP ličnosti kao poznati. To i piše za mene da sam kao da je za Aleksandar Stanović, Aca Lukas, Aleksandar kontraverzni pevač Tamte Vante. Kaže, Prokocka je negde, kako to oni znaju, ali reći ti posle kakvi su Amerikanci, da je između 70 i 80 miliona dolara. A tu sam negde, jeste, za celu svoju karijeru, mnogo sam para zaradio, naravno i zarađujem i sad, nema tu dileme. Ali sam potrošio sigurno 60-70 miliona evra na kocku. Sigurno. Čekaj. Kakve bi to bila 3 stana, od 70 podijeljeno na 3, to bi stančine bilo to. Čekaj. Mislim, ne znam šta ti pitao sad. Što? Ali vidi... Čekaj, stani. Niko nije od tih mojih kocka... Šta sad oni ljudi koji kažu da je nenormalno to što ti govoriš? Zar nisi mogao ti taj novac da usmjeriš u nešto drugo? Pa mogu sam, usmerio sam u kvalitet svog života i onoga što ja volim da radim. Pa nije kocka kvalitet života? Jeste. Kako? Pa ja volim da kockam. Jel voliš ti da jedeš, recimo, nešto što voliš da jedeš? Ono što volim da jedem, volim da jedem. Da, onda ti to uzmeš, kupiš da jedeš, jel? Pa ja volim da kockam. A šta te tu ispunjava? Ja platim da kockam. A šta te tu ispunjava? Na primjer, govorio si u nekim emisijama da si izlazio bez dinara. Da. Govorio si da si ostajao bez dinara.